interesantno koliko ljudi pogrešno posmatraju stvari. Znači, 100 puta na razgovoru čuješ da li kandidat odgovara firmi. Znači, ljudi moji, ne radi se nikad da li kandidat odgovara firmi i niti će se to ikad raditi. Samo da li firma odgovara kandidatu. Jer ako kandidat, ja inače volim te neke metafore, ako recimo kandidat dođe u tamno-plavoj košulji i mi mu kažemo, molim te kandidatu, nema više da nosiš tamno-plavu košulju, on će sada početi nositi zelenu. Sad zamisli kad bi on nama, koliko nas je 100 i nešto, rekao nemojte molim vas da nosite plave košulje. Jer možemo mi njega da poslušamo? Ne možemo. Znači, radi se svo vreme da li firma odgovara kandidatu. Znači, jer tebi kandidat je, možeš da ga usmeriš, možda mu uradiš, ali on ako se ne osjeća dobro u toj firmi i ostale. Sad sam imao recimo, sad je bio jedan sa TRA je bio jedan divan call. Znači, divan call gde su me, jako sam bio srećan. Znači, baš, da, i radi se o tome, ljudi, da budete srećni. Ako radite, a niste srećni i ne osjećate sreću, u problemu ste. Znači, ozbiljno ste u problemu. Kakav vam je taj život da danas provedete dan da niste srećni? Koliko je stotina miliona dolara dovoljno da me platite danas da ne budem srećan? Evo, ne možeš da me platiš nikako. Znači, moraš da budeš srećan. Moraš da osjećaš sreću i moraš da pričaš sa sobom. Ok, nisam srećan. Što nisi? Šta je problem? Šta ti misliš da treba da bude više, bolje, bla, bla, bla? Iskomuniciraj to. Iskomuniciraj, napravi sebi sreću.